Okay, onda ćemo neke stvari da... Evo, krenuli je recording, tako da dobro. Okay. Onda će, ako negde idem mnogo brzo ili nešto tako, slobodno recite. Ja treba da imam uključene notifikacije da vidim chat, ako ne, onda Krle, molim te, cimaju. Okay. Dobrodošli na prvo zvanično predavanje za backend. Prošle nedelje smo se podsjetili šta smo mi to radili, a sad idemo dalje. Da li ovo radi? Ovako. Ok. Imamo plan i program, šta radimo? Imamo ovako. Prvo ćemo da vidimo šta je to ORM, čemu nama to služi i tako dalje. Imamo neki blog model, Flask migracija, kreiranje bloga, test i naravno završetak svega. Ovo je sve što nadam se da ćemo prijeći danas, ali s obzirom da ima puno stvari, možda će ovo predavanje da se razvuče na dve nedelje. Jer znaju stvari, ja se zakomplikuju u ovom dijelu, ako sve prođe glatko, onda svaka nama čast. Ok, šta je ORM? Da li ste, nema ko da mi odgovori, verovatno ste vidjeli nekad neki SQL query, neku komandu da upišemo nešto u bazu ili iščitamo nešto iz baze podataka. Naravno, u našem slučaju to je SQLite. Ovdje na ovoj liniji možete da vidite primjer, samo da ja uzmem da crtam. Eto. Ovdje možete da vidite primjer kako da odaberemo sve usere iz tabele users i to ovako izgleda. To je ništa specijalno, samo smo iz naše baze za naš projekat pročitali sve usere. Primamo jednog usera, to je naš admin. I to je jedan primjer jedne SQL komande. Mi kada pravimo neki backend, naravno često imamo neku komunikaciju sa tom bazom da bi upisali neke podatke, iščitali neke podatke itd. Da ne bi koristili tako neke SQL komande koje znaju da zakomplikuju, da budu zbunjujući itd. Neko je smislio ORM ili ti Object Relational Model, ili ima razne nazive na taj akronim ORM, ali Object Relational Model mislim da možete naći na netu, tačno možete pročitati više. Šta je poenta ORM-a? Poenta je da nemamo SQL zahteve, nego da zapravo našu bazu predstavimo kao jedan objekat, u našem slučaju Python objekat. Zašto? Pa već kucamo taj Python i kada imamo Python objekat sa njime znamo kako da rukujemo, znamo šta možemo da radimo s njim i nama je čitljiviji. Kroz, naravno, programski jezik i ne mešamo neke razne SQL-ove i sve, a sam ORM nam služi da taj naš objekat prevede u bazu i obrnuto. Iz baze podatke da prevede, čisto da znamo šta se tu dešava. To je ništa drugo nego još jedna od biblioteka i naravno ima ih mnogo. Mi u Freenity koristimo Pivi. Ovdje vam se nalazi link za njihovu dokumentaciju. Ja sam se potrudio u prezentaciji da svi linkovi budu hyperlinkovi, da mogu da se kliknu. Ako nešto nisam, ispravit ćemo, nije nikakav problem, ali mislim da ako downloadite prezentaciju može odmah da vas odvede na link. Tako da, mi koristimo Pivi. Idemo dalje. Šta taj Pivi nama radi? Ovo je, na primjer, kako izgleda jedan model u bazi kroz Pivi. Naravno, ako se setite onog SQL query-a ovdje, kako smo pogledali, našli nekog usera, pa evo nam ga ovdje taj user, ali ne gledamo ga u bazi, nego ga gledamo kroz naš kod. I meni lično, verujem i ostalim, je ovo mnogo razumljivije. Imamo neku klasu, to jest neki objekat koji je naš user, imamo da li admin, kada je potvrđen njegov email i njegov šifru, ništa više. Naravno u bazi nećemo staviti šifru u plain text, nego ćemo nekako enkriptovati, ali to nije za nas sada da razmišljamo. Šta više, Freenit je već to implementirao sam po sebi, i ako koristite Freenit nikad ne razmišljate o tome. To je se sve rešava samo. To je jedan primjer kako izgleda
naš model uz pomoć Pivi. I sad Pivi tu, kao što vidite ovdje, da se vratim, kao što vidite ovdje ima neki boolean field, datetime field, text field, to su neka razna polja koja nam omogućavaju da radimo sa Pivijem i naravno svako polje očekuje druge parametre. Možete na ovom linku ovdje da pogledate koja su sve to polja, ima ih jako stvarno puno. Ja sam ovdje dao sliku samo primjera, primjere par polja, ali ima ih puno i naravno u zavisnosti šta nama treba, mi ćemo da koristimo to polje. Naravno neki user ID, neki datum ili neki tekst ili šta god, da li ćemo neki samo char koji je samo neki karakter, to je potpuno sve zavisi šta radimo i šta nam treba. Ok, sad, od svih tih polja koje imamo u Piviju, to jest u bazi, imamo jedno jako posebno polje, to je foreign key field. Zašto je posebno? Ako zamislite da imamo nekog usera koji je smešten u bazu, kao što vidimo ovdje. I pošto mi pravimo blog, mi imamo neki blog koji ćemo isto da smestimo u bazu. To je ovo ovdje. Evo, ajde ovako. Ono što nama treba da taj blog, da se najbolje izrazim, treba nam da zavisi od usera. To jest njegovo jedno od polja treba da bude sam korisnik koji je kreirao taj blog. Jel te? Sada, da ne bi mi naravno kopirali sve i iz jedne tabele u drugu imali duple podatke, mi možemo koristiti foreign key polje, a to je za one koji rade ili koji su radili sa C-om ili C++-om, možda bude jasno, meni je bilo tako najlakše da razumem, to je čisto pokazivač, a ko nije radio, to je samo vrednost, pa vrednost u samom blogu, ovdje, koja nam pokazuje, za ove podatke pogledaj tamo. I oni su sad vezani da kada mi, vidjet ćete posle, kada iščitamo jedan blog, mi ćemo dobiti sve ove podatke iz korisnika u okviru ovog bloga. I kako, tako što smo mu rekli, imaš ovaj foreign key polje, i te podatke za tog korisnika pogledaj tamo, naravno da ne bi imali duplikate u bazi. To je specijalno foreign key polje, ja se nadam da sam ga dobro objasnio, pošto zna da bude zbunjujuće, ali ako nisam, ponovit ćemo ili probat ću na neki drugi način, na nešto posle, nije nikakav problem. Za sada samo nam služi da nam pokaže na neke druge podatke. I koristit ćemo ga danas u kodu, tako da ćete da vidite primjer, ovaj baš primjer blog user, i kada istestiramo vidjet ćemo da kako on nama prikaže te podatke. Ok, idemo dalje. Sam model bloga. Ok, sada za ljude koji kucaju, naravno pretpostavljam da se već nalazimo u root direktorijumu, to jest u onom prvom direktorijumu našeg projekta. Da li neko ima da nema kod koji smo radili pre toga, da odmah, ok, sada ću odmah da nađem odakle se klonira. Još jedna stvar, ako neko radi na Windowsu, ja iskreno ne znam da vam pomognem, kako da podesite sve, što se tiče Linuxa tu, ili BSD-a ili slično bilo kog Unix sistema, tu nije problem da se pomogne. Ali stvarno na Windowsu kako se podešava i sve, ja iskreno ne znam, vrlo rado da znam, ali ne znam. Ok, u chatu sam poslao link gdje se nalazi sam kod. To je sve što je urađeno do prošle nedelje, nisam pušao najnoviji kod. To ću danas da uradim, kad završimo sve. Tako da slobodno može da se uradi git klon i da se dalje testira. Ono što je bitno, za neko ko nije bio tu,
pokrećemo projekat tako što kada ga kloniramo, pokrenemo bin slash init, ajde ovako da iskucam, i onda pokrenemo bin slash devil.sh i dobit ćemo neki, nešto tamo će se desiti, o tom potom, ako nekog zanima, imam negde prezentaciju od prošle nedelje, ili nek me cimne, nije nikakav problem. Da sad ne gubimo vreme oko podešavanja nečega. Ok, pošto se nalazimo korenu našeg projekta, idemo, promenit ćemo direktorijum na moj blog models i tu ćemo da otvorimo file koji zove blog.py, naravno on sada ne postoji, mi će da ga kreiramo. Ja sam odabrao Vim, odaberite koji god text editor se vam sviđa i kreiramo file koji zove blog.py. Kad smo to uradili, aha, dobro, važi. Važi, sad čekat ćemo da se instalira sve. Ok, ajde dok čekamo i dok ljudi kreiraju file i sve, da li sam pretrčao preko nečega, da li ima nekih pitanja ili nešto, da li možda da ponovo objasnim foreign key ili nešto slično. Ništa. Ok, dobro. Ja sam shvatio da mnogo brže idu predavanja online nego u Tildi. Ja sam već za 11 minuta uspio da ispričam mnogo više nego što bi u Tildi ikada ispričao. Dobijaš 404 na slash. Šta? Ne može. Ako si dobio 404, ne valja. Ajde, sačekat ćemo. Aha, na rootu, aha, ok, nisam video taj deo, ok, jeste, make u pravu. Na slash doc slash swagger UI. Odeš ovde, to jest HTTP, samo URI je slash doc slash swagger UI i treba da dobiješ nešto. Ako dobiješ nešto, onda... Ok, odlično. Da li sada možemo dalje? Nadam se da možemo. Ok, ovde imamo naš kod koji trebamo da upišemo u naš file blog.py. Ja sada vidim da sam ovde pojeo malo teksta. Tako da sad ću vam reći što se tu nalazi. Ok, ajmo ovako, share screen i odabrat ćemo ovo. Da li može ovako? E, ovo je kod koji treba piše tu text field, inače kod je identičan kao na prezentaciji. Tako da, ovo treba da upišemo ili može čak i copy-paste, ja mislim sa prezentacije, u blog.py. Da li čekam da pišete ili... Baš, sačekat ćemo. Ja ću do tada protrčim malo kroz ovo, tamo da objasnim šta se tu dešava. Samo da vidim. Dobro, okej. Meni je jako nezgodno da znam ko je dokle stigao s obzirom da vas ne vidim i pričam sam sa sobom, ali dobro, snaći ćemo se. Ok, imamo ovdje neke importe, naravno, kao i u svakom Python kodu, naravno moramo koristiti neke biblioteke i nešto. Iz Pivija, evo, pogledate, ako se sjećate da sam pričao o Pivi poljima, tu smo importovali neka ta polja koja će da koristimo. Importovali smo taj famozni foreign key, text field i datetime field. Znači, ja obično text polje za datum i foreign key. Importovali smo našu bazu,
kao model i kreirali smo novu klasu koja se zove blog, nasleđuje model i šta se tu nalazi? Nalazi se neki autor koji je foreign key, ajde to ću ostaviti za kraj. Tako da idemo dalje. Imamo content, to je neki sadržaj našeg bloga, jel te? To je samo običan tekst, tu se nalazi sadržaj našeg bloga, nema šta dalje. Imamo datum kada je kreiran sam blog post, to je trenutno vreme, jel te, od now, daytime.daytime. Da, ako vas zanima koje parametre može Pivi polje da uzme, opet nazad na onaj link iz prezentacije na dokumentaciju i tamo kad odaberete koje polje vam najviše odgovara, vidite tačno koji su parametri nam potrebni da bi polje radilo. To je, da. I imamo title koji je isto tekst polje jer je to isto naslov. Sam autor, kao što se sećate da sam pričao o foreign key-u, iako se sećate one slikice mogu vratiti posle. Ono što mi kažemo je, ok, autor mi je korisnik koji je trenutno ulogovan, tačnije user. I želim da imam ovaj backref blogs, to je referenca, da se tako izrazim, ne znam kako drugačije, čisto da zna povratnu vrednost, da zna koga poziva, da tako, da kada imamo onu sliku da imamo blog i imamo onaj foreign key na usera, čisto da znamo kome vraćamo tog usera. Ja mislim da je tako nešto. Evo, Meka piše, ako sam lupio glupost, Meko, molim te, ispravi me. To je polje user klasa, pa možda koristiš user blogs kao nis. Aha, da, okej. Okay. Da, zato možemo, na primjer, da izlistamo, ako pročitate ovo, evo, pročitat ću naglas. Backref blogs je polje u user klasi, znači u ovoj klasi. I onda možemo, na primjer, da izlistamo sve blogove koje je jedan user napravio, tako što će da koristimo user.blogs i samim tim vidimo sve samo za tog specifičnog usera. A što se tiče daytime.daytime, da, to je samo takva biblioteka i to ima još daytime.time, ja mislim da može samo da izvuče i tako dalje. Ovo izvuče i datum i vreme. Da, smiješno. Ok. Ja ću sada da se vratim na prezentaciju. I to je, da li mogu da idem dalje, da li smo svi prepisali ili kopirali ili kako god slikali, ne znam ni ja. Ok, to je naš, mi smo sada upravo napravili i završili sa Python kodom za naš model za blog. Nije bio komplikovan, imali smo samo minimalnu klasu i sada ono što treba da se desi je migracija. Zašto? Ako razmislite da imamo našu trenutnu bazu, koja ima naših korisnika, ima neke osnovne stvari koje je Freenet napravio, ali u našoj bazi mi nemamo predstavu kako nemamo predstavu kako da sačuvamo taj blog. Jednostavno, naš Pivi, trenutno smo napisali model za blog, ali sada mi trebamo da napravimo nova polja, to jest u bazi da znamo da imamo gde da smestimo te podatke. Tu dolazi flask migracija. Ovde postoji šansa da sve krene po zlu, ali ja se nadam da neće, ja iskreno nisam imao problema kad sam ja pravio. Kako radimo flask migraciju? Kada se nalazimo u našem korenu našeg projekta, trebamo prvo da aktiviramo virtual environment. Zašto? Pa zato što Freenet koristi Python virtual environment da ne bi za svoje dependencije i to je to, tačka, aktiviramo virtual environment. Kako, sve zavisi na kom ste i sistemu i koji shell koristite. Primer, sam, ovo je
ove slika sa njihovog sajta, sa Python sajta, ja mislim da sam našao baš kako se aktivira za razne shellove. Vjerojatno ste većina na bashu, tako da source i home.virtualenv, e sad ovdje ide ime vašeg projekta, ja mislim da tako naziva virtual environment freenit i /bin/activate. Pogledajte, možete pogledati kako se zove zapravo ovaj direktorijum. I kad to uradite, treba da ispred vašeg ovog prompta treba da imate zapravo ovako u zagradama, ništa posebno. I ako se nalazimo u rootu našeg direktorijuma, ako se nalazimo u rootu našeg projekta, kad pokrenemo ovu komandu, treba zapravo da nam radi. To jest, ne treba da nam kaže ja ne znam šta je migracija, što zna da se desi, i to je to. Ajde sad čekam da svi aktiviramo i virtual environment da bi... I ako probamo flask migration help, -- help, ako nam da zapravo helpa, ne kaže nam da ne zna, there's no such command migration, ako piše to, onda imamo neki problem. Ajde sad čekat ćemo par minuta da vidimo da smo svi aktivirali. Nema flask. Ako si pokrenuo bin init i bin devil, trebalo bi da imaš flask. Interesantno. Da, ako si pokrenuo requirements.txt, treba da ima flask. Šta radi komanda source? Aktivira virtual environment. Samo da bi radili sa... sa instaliranim stvarima za naš projekat, a ne gledali ceo sistem. To je sve što radi ovaj source koji smo pokrenuli. Last command, ne, font. Ok, Dušane, da li, mislim, ja verujem da si, ako ti je radi Swagger, ako si dobio to, trebalo bi, mislim, kako onda, moraš... Gledam u rootu, ove requirements.txt nemaju direktno flask, ali vjerovatno je kao neki tab dependency ili nešto, ali i dalje je sve. Daj mi sekund. Da, zato što nije... da, sam freenit straži... Evo i Meka napisao. Sam freenit zahteva da postoji flask i... E, jedino je problem možda putanja. Da. Da li ti je putanja .local home / tvoj user, sorry, da ne komplikujem. Ajde ovako. Mislim da znam šta je greška. Ok, da li vidiš ovo? Čekaj, samo da se čitam. Ovu ovdje liniju. Ako uradiš echo path, ta putanja /home/ tvoj user.local.bin bi trebalo da se nalazi u tvojoj home putanji. Kao što vidiš ovdje. Ako se ne nalazi, zbog toga verovatno ne nalazi flask. Ja mislim ovako na pamet da bi to... Mekom, slobodno se uključi, ne moraš da pišeš ovo. VirtualEn tome služi, pa dobro, da, i to što kažeš.
Da, virtualen slash bin slash fas. Da. A viš, ako aktiviram virtual environment i kažem which flask, evo ga, našo ga je ovdje. Da li kad aktiviraš virtual environment, da li tada... Vendu u samom projektu. Okej. U root projektu ima van directorium, ja to nisam vidio dosta. Okej. Ne znam, ajde, molim te, probaj da li imaš ovaj Venv koji se nalazi u virtualenv. Aha, ima smisla. Da li ostalima ide sve... Ne, ne trebaš da napraviš venv. Kada si pokrenuo bin init i bin devel, mislim da init sam to uradi, onda si već kreirao, finit je napravio virtual environment. Ti trebaš samo da ga aktiviraš, onim... Da, u home.virtualenv slash, evo, Mek je napisao, home slash... home.virtualenv slash projekat slash bin slash activate. Tako da, kao što piše ovdje, baš ovo trebaš, bukvalno ovu komandu treba pokreneš, samo ne bukvalno. Ovo zameni sa imenom svog projekta. Ostalo je identično. E, to je output. Ništa, nema na čemu. U chatu vidite output kako je, čak mogu i ja da vam pokažem ovdje. Flask migration help. E, ovo treba da dobijete. To je ono što treba da se dobije da bi znali da sve radi. Za sada. Ok, da se vratimo ovdje. I uradili smo help, svi smo sad na istom nivou, svi smo aktivirali environment i svi znamo da nam nismo dobili error. Sada kad uradimo flask migration list, vidjet ćemo sve postojeće migracije. U sljedećem slajdu ćemo da vidimo kako to izgleda. Ovo su samo komande, prvo sam ih zapisao ako neko prati ili posle skine prezentaciju pa želi da prati. I onda nakon toga ćemo da napravimo novu migraciju. Flask migration create blog, nazvali smo je blog. Sada kad uradimo list, sad ćemo vidimo šta će se desiti. Mi smo kreirali novu migraciju, nismo dobili error. Evo, pogledamo ovdje. Flask migration list, imamo 001 initial. Initial, inicijalna migracija je prva migracija koju Freenet pokrene da bi nam kreirao najosnovniju onu našu bazu, koja ima našeg usera, koja ima naše najosnovnije stvari. Naravno, za sve što mi dodajemo moramo da napravimo novu migraciju. Sada kad smo kreirali naš blog, ok, super, kreirali smo blog, create dev002 blog, super. I kad radimo list, pa ona ne postoji. Zašto? Pa mi sada trebamo tako reći da publishujemo naše promjene. A to ćemo da uradimo tako što ćemo da pokrenemo flask migration run. Ovo deactivate je da izađete iz vašeg virtual environmenta. Ja prvi put kad sam ušao u virtual environment, ja sam ugasio terminal jer nisam znao kako, jer exit i ostale stvari ugase terminal, jel te? Pa onda, eto, deactivate, koga zanima. Ok, kad pokrenemo evo ga list, nemamo ništa, flask migration run,
pokrenuo je migraciju, migrirao je 002 blog, promenio je neke stvari, neke kolone i završio je sve. Kad radimo list, ok, sad imamo naše dve migracije. Jednu stvar koju mislim da nisam, da sam zaboravio da napišem na samom slajdu, a to ću da vam pokažem na share screenu. Ok, ako pogledamo, ovdje imamo folder koji zove Migrations i uđem u Migrations main i evo, ja sad tu imam samo 001 initialpy zato što nisam aktivirao migraciju. Kao što vidite, nisam migrirao. Aha, moram da budem u rootu. Evo, imamo samo initial. Create blog. Samo sekund. Dobro. Ok. Create blog. Evo, to je ono što smo vidjeli na slajdu. Naravno, ne postoji, flash migration run i eto, kreirali smo to i kad uradimo list imamo 002 blog. Ono što sam hteo da vam pokažem, samo da izađemo iz virtual environmenta, uđemo u migrations main, evo sada nam se nalazi taj 002 blog py. Možemo da ga pogledamo, tu sad svašta nečeg ima, to ćete da gledate u svoje vreme. Ups. Ok. Vlas pokupi nove PV modele i automatski napravi migration. Upravo. Šta više, migration file se napravi tek kada pokrenemo migration run, ako se ja ne varam. Da. Da. Evo, sad će opet Meka da mi ispravi šta sam sad zabrljao. Ali, to je skroz ok. Da, dobro, jeste. Da, sa create napravimo novi file, a zapravo da publishujemo promjene je sa run. Da, nisam nikad provjeravao, mada ima smisla, kad uradimo create da kreiramo file, a zapravo run da promjenimo u bazi. Ok. Da li je sada, za sada svima prošlo, da li je za sada svima ok što se tiče migracije? Kako misliš instaliraš migraciju? Srećno. Ne, Meko, da li Freenit podržava Windows? Mislim, Python je, verujem da, samo otkud znam. Radio bot prošlojenje, nice, odlično. Znači, ima šanse da ti radi na Windowsu, fine šanse. Tako da, srećno. Ok, sada mi smo uradili, zapravo ja sam iznenađen da sve radi, ali dobro. Napravili smo model, migrirali smo bazu, sada nam je baza onako kako treba da nam bude da bi sve radilo. I sada kako da testiramo tu bazu, nego da mi zapravo kreiramo novi blog post koji će se nalaziti u toj bazi. To ćemo da uradimo, juala, ovo brzo ide. Ok, to ćemo da uradimo u fajlu koji se nalazi u moj blog slash api slash blog pi. Ako se sećate, mislim, ko je bio i ko je slušao ova predavanja i ko je bio prošle nedelje, mi smo već ovaj fajl napravili i već smo tu radili neke izmene. Mada sve što smo do sada radili u tom fajlu je
da vratimo samo argumente koje smo dobili. Ništa, ništa posebno. Sada ćemo napokon imati prvu pravu stvar koju se dešava sa našim API-em, a to je da ćemo kreirati neki blog. Tako da, otvorit ćemo taj file i ja sam ga podelio u dva dela ovdje da bi stalo jednostavno na slajd. Tako da je prvi deo ovdje, sljedeći deo je na sljedećem slajdu. Mislim da je i lakše nego da vam prikazujem share screen, zato što opet bi ja morao trčim gore dole. Ali, ako ga uporedite sa vašim blog.py, ova linija, to je sve jedna linija. Da li postoji ovdje opcija linije? Postoji, nice. Ok. Ova linija ovdje. Da, ja ne znam ni pravu liniju sa pravom linijom da nacrtam. Ok. Ovo je jedna linija koja je nova. I imamo ovo i ovo su druge dve linije koje su nove. U odnosu na stari file. Te dvije linije ćemo da upišemo u blog.py i ja ću da sačekam par minuta da svi zapišemo i nemojte da izlazite iz fajla pošto u istom fajlu editujemo još par stvari. Da li za sada ima nekih pitanja? Dobro. Ako nema, i da li mogu da nastavim dalje na sljedeći deo fajla, jel? Ima, izvolite Šimo. Ako mi kažeš ovaj file, iskreno nisam siguran da li misliš na file koji smo novi napravili za model ili misliš na file iz API-a koji trenutno editujemo i koji smo pre napravili. Blog API, dobro. Da li mora da ide sa klasama? Ja ne znam drugačije bez klasa, iskreno. Ako može... Dobro, ja ne znam da može bez klasa. Mislim, ja nikad video nisam. Misliš da imamo samo def? Ajde ovako, prebacio sam na sljedeći slajd. Misliš da nemamo ovo? Ne znam, ja mislim da to ne može da radi. Ali zato što ako se sećaš u našem Swaggeru, mi imamo više blokova, sam user koji ima svoje metode. A da, kako ćeš znati zašto ti je post metoda ako nemaš klasu u kojoj se nalazi post metoda? Pošto ove definicije ovdje, ove funkcije ovdje se moraju zvati po HTML metodama, post, get i tako dalje. Tako da bez klase, nebitno kod, samo logički kako ćeš znati zašto ti je post metoda. Da, inače ovo je drugi deo fajla koji isto treba da se edituje. Sad ću vam reći tačno koji su fajlovi u pitanju.
ali blueprint je deskriptor za klasu. Ok, probaj, ne znam. Ako može, ok, ja ne znam stvarno da može. Mislim, nikad nisam probao, nikad nisam razmišljao o tome. Tako da, stvarno, stvarno ne znam. Ok, ja ću se vratim ovde, probaj pa mi kaži, ako uspeš, super. Ne znam zašto bi ga koristio, kada bi ga koristio, bez klase da može. Ali, ajdemo tu... Ok, ajdemo tu diskusiju na kraju, ako nije problem. Ok, vratit ću se na drugi deo ovog fajla. Ovde, nove stvari u odnosu na blog.py koji imate. Imamo ovo, objasnit ću za sekund šta je. I imamo ceo ovaj, ovde, bravo. Sekund, ceo ovaj ovde deo koji treba da se edituje i ono return args možete slobodno liniju da obrišete, a ovo sve treba da se napiše. Šta se tu dešava? Ovo je JWT required. Freenet koristi Java web token, ako se ne varam, za JSON web token, izvini, nije Java, ju. JSON web token. Za, bilo mi čudno da ima Java, a da je Maca pravio, ali da, nije do Maca do mene. JSON web token koji se koristi za autentifikaciju prilikom logina. I ono što nama treba je imamo ovaj deskriptor koji smo gore importovali, koji nam kaže da bi ovaj post mogao da radi, da bi mogao da iskoristiš ovaj post, moraš da imaš JSON web token, što se nama prevodi, moraš da budeš ulogovan. Zašto zahtevamo da budemo ulogovani da bi neko kreirao, jel te, blog? Pa da bi znali ko je kreirao taj blog, naravno. E sad, ovo ostalo je isto, to smo objašnjavali. Ovdje smo kreirali novi objekat, jel te, novi blog, i pokupili neke argumente. User ID iz bloga smo uzeli tako što smo uzeli get JWT identity, to jest iz tog Java, JSON web tokena smo izvukli identitet ko je taj user koji se ulogovao i onda smo getovali usera da vidimo, da jel te dobijemo našeg usera iz ID-a. Ako ne postoji, kaže user not found, sljedeća stvar, napravimo da je naš autor našeg bloga zapravo naš user koga smo ovdje napravili, naravno to se desi ako ovo prođe, ako ne, uhvatili smo exception i uradili abort. I uradili smo blog.save, to je sačuvali šta smo uradili, šta smo do sad upisali u naš blog objekat i rekli smo return blog. Ako se sećate, imali smo tu return args koje smo samo argumente vratili. E sada smo napravili neki objekat i rekli smo mu pusti ga ti kroz onu šemu koju smo napravili i vrati ga nazad. I to ćemo da testiramo kako se ponaša, šta se desilo i zašto to ne radi. Ovaj radi. Ok. To... Da li ima nekih pitanja za drugi deo blog.py? Koji se na api/blog.py, to je za ovaj kreiranje samog bloga. Ovo je specifičan komentar. Docstring. Da. Ako ti je to jasno, onda ne moram da objašnjavam ništa više. Da, može da se generiše dokumentacija, nama služi za Swagger, tako da, da. Meko, nemoj da pitaš uzvičnik args. Ne znam sad da objasnim.
Zvezda, zvezda, to. Niz, nizova. Ako se ne varam. Meku, uključi se, pa reci da ne pišeš. Ima takmičenje ko će da objasni zvezda Arks. A, niz parova, nije niz nizova, dobro, da. Nekad davno mi je Goran Mekić to objašnjavao, ali Rajko to nije zapamtio, jer to je Rajko. Okej. Da, nice. Nadam se da će ovaj put to da zapamti. Okej, ako su svi prepisali i sačuvali taj fajl, mi sada možemo da testiramo šta se tu desilo. I test izgleda tako što pokrenemo naš bininit, pokrenemo naš bindevel, odemo na, to sam isto mogao da ubacim, na localhost 2.5000 slash dots slash swagger UI. Sad ću da pošaljem u chatu čisto da bi mogli da ovako, ja mislim da vam čak kad pokrenete bindevel u samom terminalu vam izbaci taj link, ali za svaki slučaj evo ga u chatu. Kad odete tamo, ulogujete se tako što odete na, ja sam pokazivao prošle nedelje, ali ajde ovako ćemo, sad ću ja isto to da uradim, čisto vam pokažem uživo kako to izgleda. Vidimo se, drago. Bin devil. A ja ću ovde da uradim ovako. Okay. Share screen. Daj mi Okay. Ne vredi, mora da kuca. Okej. Evo ga. Tu je naš swagger. Kako se autentifikujemo? Evo ovo prvo dugme klik. Evo ovde klik. Evo ovde ovo obrišemo. Admin@example.com. Evo ovde obrišemo, secret, ok, to piše u prezentaciji, execute, response, dobili smo 200, ulogovali smo se, super za nas. Sada, inače možete slobodno da probate da, aha, ne vidi se miš, ok, izvinjavam se. Da, stvarno se, da, interesantno, mislio sam da se vidi miš. Kliknem na samo ovaj tabić gde piše post, ovaj prvi, i kliknem na try it out, ukucam šta mi treba, kliknem na execute. I kad kliknem ponovo na isto, taj tabić zatvori se. Dobio sam status 200, scrollujem skroz do dole gde se nalazi naš blogs koji smo mi napravili, i kliknem na ovaj post metod, isto kliknem try it out, i ovde napravimo neki naslov, i ovde napravimo neki sadržaj, ovo je tekst bloga. Ok. I kliknemo na execute. I ovde smo dobili status kod 200, super. Šta se desilo? Imamo autora, ako vidite da je ovaj autor zapravo objekat gde smo povukli celog našeg usera, to je onaj foreign key,
što sam pričao da nećemo videti, da ćemo videti celo sve podatke tog usera koji je kreirao, koji su nasmešteni u autor. A nemamo, ove podatke smo dobili iz tabele user, a ne, ovi podaci nisu direktno smešteni u našu blog tabelu. Gdje stavljam max token? Aha, naravno. Skroz gore, u auth, imamo login. Ovaj, api auth slash login, tu kliknemo na taj post metod, klikneš na write out, i u ovom JSON-u napišeš admin at example.com, ovdje napišemo se crypt. I kliknemo execute. A ne, nigde, sve je sređeno za tebe, ne stavljaš ga ti nigde. To samo klikneš execute, on je već smestio i uradio sve što treba. Evo, kaže neko uleti u kuki. Ok, vraću se ovdje, kreirali smo blog, vidimo našeg usera, ko je, vidimo content, to je naš sadržaj našeg bloga, evo ga i naš datum, koji, kada smo kreirali blog, naš ID našeg bloga, ovo je nešto što se po defaultu, kada kreirate model, uvek svaki ima ID, mislim svaki objekat PV-a, tako da ovome ne razmišljate, uvek postoji. I naravno imate title koji je naslov. I to je to, mi smo kreirali naš blog post. A da li ima nekom da ne radi? Evo ga, response body, evo ga, piše i u prezentaciji, čisto da za slučaj da isprobavate kod kuće, da vidite kako to radi. Da li ima neko kome ne radi? I druga stvar je, ako želite, ko nije kucao kod, možete da odete na ovako, com.drviš.cf 5000/doc/swaggeruy. Možete da odete ovdje. To je trenutno moj backend koji trči na mom kompjuteru. I tu možete da pogodite isto što sam ja pogodio, treba da sve radi normalno ako neko nije kucao kod. Tako da možete da testirate. A za vas koji ste kucali i možete da testirate kod kuće, jel te? Tako da to je otprilike to. Ja sam mislio da će ovo da potraje, a mi smo završili za sat vremena, wow. Ok, da li ima nekih pitanja? Nema, ok, onda ću ja da pitam. S obzirom da meni se čini da je ovo išlo jako brzo, ne znam da li sam lijepo objasnio, ali da, evo, 53 minuta proleteli kroz migracije i kreiranje bloga, to je meni jako brzo. Pošto, ne znam, možda sam ja glup, pa je meni trebalo više vremena da shvatim celu ovu priču, ali da.